Na Dečijem odeljenju Narodne biblioteke Pirot povodom obeležavanja Zelene nedelje Evropske unije otvorena je izložba radova dve predškolske grupe Vrtića Čika Jova Zmaj sa porukom o ekološkoj zaštiti prirode. Pročitah skoro na oblaku jednom tako belom malom čednom. Neobično obaveštenje. Sunčevi zraci pišu da nebo i zemlja sve teže dišu. Kaže to belo jastuče, da se od zagađenja i biljke muče. Poruka to je za nebrižnog čoveka, pazi na prirodu i traži joj laka. Sva deca sveta sad dižu glas, hoćemo čistu planetu za nas. Sad smo deca, al budući ljudi, hajde svete razuman budi. Hajde svi zajedno stalno, bez prestanka da čuvamo planetu do njenog nestanka. Prema rečima bibliotekara Marije Šarović, cilj ove radionice je podizanje svesti najmlađeg uzrasta o značaju i očuvanju životne sredine. Današnja tema je očuvanje čovekove okoline. Sve to radimo u cilju promocije Zelene nedelje ili Green Weeka. Čitat ćemo i neke poučne priče koje također imaju temu prirode, kao što je knjiga Dobro drvo ili Poruka u boci. Pričat ćemo o reciklaži. Poznato je da su vrtići iz Pirota deo tog projekta Eko. Pravili su eko pakete, imaju dosta radova, bavili su se reciklažom, sadili su drveće, tako da su deca već u toku i znaju, prepoznaju, poznaju značaj te teme. Ekološka radionica za decu realizuje se u okviru promocije EU-teka kampanje EU za tebe, u koju se uključila i Pirotska biblioteka.